Dobar dan, dobri dni, gospodine Predraže, kako ste? Hvala, dobro, odlično, ne može bolje. Ja vidim, ja vidim, imao sa sve strane, stigli ste već do BBC-a, tamo su vas snimili, primećeni ste na onom protestu, odnosno na onom skupu podrške Rusima. Tako da, ne znam šta da vam kažem, bit će gadno, čim se pojavljujete na zapadnim medijima, to nije dobro. Pa što reče jedan moj prijatelj Milorad, uvek je dobro da ti se pojavi slika u novinama osim u umrlici. Tako da i ovde važno je da te ima sad, što da li je BBC ili Sputnik ili TV Kurir, pa i nema veze. Važno smo tu. Ja bih ipak počeo, a počet ćemo i sutrašnju emisiju sa profesorom Bratinom, počinjemo sa meni fascinantnom temom, a to je da je Dostojevski zabranjen. Ali moram pre toga da spitam, prvo što su zabranili, to su ruski pornići na Pornhubu i ono. Daj ti neki komentar, što su bre zabranili ruski pornići, nije mi. To mi nikako nije. Pa dobro, znaš šta, ko o čemu, baba u uštipcima, pa ti stavi porniće na prvo mesto. Meni je čak bilo od pornića zanimljivije da su zabranili ruskim mačkama da se takmiče na ovim izložbama kad biraju tamo te mačke ili kjerove. E, pazi sad što bi ti rekao, eto, ni mačke ne mogu, pa ni pornići. Ja sam sada, meni je zadnja vest koju sam pročito da je neki onaj tim vozača iz Formule 1 izbacio Rusa da ne vozi, pazi, dobio je otkaz Rus, jesi to pročito, ne znam kako mu ime, uglavnom ruski vozač neće moći da vozi za tim sad više, jer je eto, dobio otkaz. I onda, znaš, ja pomislim, zamisli sada na primer da ajde da živiš negde u Nemačkoj ili nešto to, i oni su sad ljuti na ovu politiku Vučića i onda da uzmemo da sada tebe kazne, oni tamo u Nemačkoj i Engleskoj, sad ne možeš da se zaposliš ili ne možeš da igraš zato što je ovde Vučić nešto uradio. Znaš, tako da ovde ne gledam samo zbog Rusije generalno, nego je to stvarno jedan atak, ne znam, na najosnovnija ljudska prava, da sad ti možeš da budeš kažnjen, vrlo opšte gledajući, da ti možeš da budeš kažnjen zato što vlada u tvojoj državi sprovodi ne znam šta, bilo šta. Ali mislim da smo mi Srbi, tu je čak, ajde da napravim, kako bi ti rekao, jednu jeres, pa da kažem da je nešto pametno rekao Ivica Dačić, izvini, ali ajde, moram i to da kažem, znam da je neprijatno, ali on je rekao, ili neko drugi je rekao, znaš, kad su bile one sankcije SR Jugoslaviji, koje si i ti valjda osetio na svojoj koži, onda imaš tu stvar da je Zapad stavio sankcije da bi kao naudio Miloševiću, šta je njemu naudio, on para koliko hoćeš i u Moskvi i svuda, niti je gladan, niti je žedan, a sankcije su trpeo običan narod. I to ja imam utisak, ajde ti me demantuj, da u stvari što su slojevi naroda niži, to je uticaj sankcija na njih veći. Tako da i ove sankcije, ako gledamo kako je nama bilo, i ove sankcije, ako nekog pogode u Rusiji, pogodit će onu sirotinju rusku i taj niži sloj koji će da živi još teže, a ovi oligarsi ili ovi političari neće njima ništa faliti. To pokazuje, kako bi rekao, generalno taj promašaj bilo kojih sankcija. A ovo za porniće, za vozače automobila, za mačke, da se sklanja Dostojevski, to je već nešto ovako što stvarno zadire u neko filozofska pitanja. Ne, kazi, što se mačaka tiče, to mi je jasno. Te ruske mačke mogle bi da love evropske miševe, razumeš, a onda se društvo za zaštitu miševa će da se buni, to je u redu. Znači, to je jednostavno, ne sme se dozvoliti agresija ruskih mačaka na evropske miševe. I to ja podržavam potpuno, s jedne strane. Sa druge strane, imamo, kako se zove, Dostojevskog, i to mi je jasno, pazi, zabraniti najboljeg i najvećeg
pista na svetu, jel tako, u modernoj svjetskoj istoriji, to ima logike, mrziš boljeg od sebe i to nekako mi je potpuno logično. Vidi, ali zašto Porniće tome, znaš to mi, to nikako ne mogu da odgonetnem, osim ako to nije jednostavno sistematičnost toga sveta, da se prosto sve što je rusko, prvo rusko, a nemojte imati iluziju da to nije okrenuto protiv Slovena generalno, znači ako bi se ne do Bog desilo da slome Ruse i tako dalje, onda bi potamanili ostala slovenska plemena, jednostavno sistematično uništavaju apsolutno sve i tu spada i taj vozač i tu spada i neki frizer tamo u Njurku i tako dalje i tako dalje. Znači apsolutno sve, da im se svugde zabrani prikaz, pristup, da se blokiraju. Ja sam na YouTube-u naišao da sad kače ono da je ruski kanal, recimo, kad uđeš na neki kanal i onda tamo okačen onako mali znak da je kao sa ruskog govornog područja i tako dalje, da je ruski kanal. Ja to nisam ranije primećivo. Eto, da. Tako da... Ja bih samo dao predlog ovim Rusima koji u ovoj, mislim, kako bi ti rekao, industriji snimanja Pornića, oni bi sad trebali u stvari da nauče ove glumce i glumice par nemačkih izraza, šnel, šnel, bite, bite, razumeš? I da u stvari snimaju te Porniće na nemačkom i onda da nađu neku firmu u Nemačkoj i da provuku. Pazi, pametan je narod i ove Nemice i Ruskinje tu ne mogu baš mnogo da se primeti, ali to bi primetili samo eksperti, razumeš? Tako da bi to moglo da ide. Znaš, a i naša možda industrija ovde možda pomogne lokalna tu, da se ta kriza izbegne. Tebi je Utisak nedelje apsolutno skup na kome si bio, vidim da si opsednut brojevima, time što naša štampa ništa o tome ne piše, ali moram da priznam, mi smo već to komentarisali, ja ne bi nešto posebno. To je prosto jedan skup koji je trebao da se dogodi, kako se zove, ne vidim ja tu ništa specijalno, ništa se desilo, ništa ovi to ne obaveštavaju. A znaš šta, ajde nešto objasni, ti si ajde i dužan nego ja verovatno u novinarstvu, ali nismo, ajde, profesionalni novinari, ali u smislu da nismo završili sad neke škole ili fakultete, šta znam za novinarstvo, ali ajde pretpostavi da ti imaš mladog čoveka koji je završio fakultet za novinarstvo, koji je sad onako, kako bi ti rekao, ambiciozan da postane novinar, koji voli tu profesiju, uvek je voleo da bude novinar i radi za politiku i onda ode da izveštava sa ovog skupa i onda napiše da je bilo par stotina ljudi. I onda sada, nije sad što se laže, ali ozbiljno sada, možda sam ja prolupao, ali idemo u neke te moralne sada sfere. Kako se taj čovek osjeća kad on ode, a njemu je dužnost kao novinara da ispriča šta je bilo, da prenese? I kako se on osjeća, da li on mirno spava kada je tamo bilo, na primer, 10.000 ljudi, on napiše par stotina? To je stvarno nešto da postoji, da ti kažem neki, da sam ja neko što bi se reklo, pa da se napravi taj zakon, ako neko tako laže kao ovi, da se bre, to ti je isto što krađa i prevara. Ne znam kako ih nije sramota. Ja sam čak napisao komentar, a retko pišem politici komentar za tekst o tome da je bilo nekoliko stotina ljudi. Ja sam napisao komentar kako vas nije sramota. Kako vas nije sramota da toliko lažete, i bio sam tamo, nije bilo nekoliko stotina, nego više hiljada ljudi. Naravno da komentar nisu objavili. Ali onda lepo vidiš, kad ti vidiš da ja sam baš s nekim razgovarao i sad je zanimljivo da Alo, Kurir, Blic, Informer nisu jednu reč objavili ovome, što ti mene opet govoriš da ja malo tu preterujem sa tim komentarom, ali nešto, ko zna šta se sada razmišljaš, ko zna šta se još dešava, da mi ne znam. Ko zna? Naročito, evo, sreo sam nekog čoveka, sad ajde odusmo na neku drugu stranu kao i obično, koji je iz unutrašnjosti. Pa mi on kaže, a ja mu se žalim, ajde pričamo malo o politici, zatvorenosti medije, maltretiranja ljudi koji su protiv vlasti, i on meni kaže, da ti znaš kako je u malim gradovima u Srbiji,
to je 3-10 puta gore nego ovde, svako svakog zna, sve je zatvoreno, ništa ne sme da se kaže osim ono što je propisano, i onda pitanje je i po ovome što oni nisu obavestili narod, da li verovatno postoji nešto u ovoj državi što se dešava, a mi da ne znamo. Kako da znamo? Nije objavljeno. Nema ga. Naravno da postoji, ali opet ja kažem, ja ne znam, ja sam se dosadan, mi stalno pričam o tome, on stalno ponavljam iste priče, već i meni malo dosadilo, znaš. Pa vidi, naravno da se ne zna, znaš, naravno da mi ne znamo zapravo šta je vlast potpisala i šta je sve prihvatila. Mi ne znamo šta oni sve nameravaju, znači niko tome ne piše, razumeš, sve što se pojavljuju se neki likovi u kojima, evo ja sad volim da otkritim radi nekog mentalnog zdravlja, volim da gledam ovo Jovanu Jeremić, zato što nekako me onako zabavlja, međutim počinje i ona da smara, jer još je izgubila, kako da kažem, na toj ludosti, sad već polako počinje se utapa potpuno taj mainstream koji je apsolutno dosadan, ali ono što je zanimljivo da slušajući njih jednostavno, to je tako lepo, ovde svega ima, ptičice pevaju, nema gužvi, nema redova, nema ljudi koji, ne znam, ono, kupuju po 50-100 kila brašna, niko ne postavlja pitanje, čekaj bre, naš predsjednik se hvali onim slikama kako je robne rezerve, razumeš, a u stvari šta to znači? Šta znači ja sam dokupio za robne rezerve? Pa to znači da si trošio robne rezerve. Znači da si ti u mirnodopskim uslovima trošio nešto što se troši samo u varenoj situaciji. Naravno ima one varijante gde se koristi da bi se, ne znam, premostilo nešto i tako dalje. Robne rezerve se ne troše. Čim se potroše, se nadopunjuju. I sad kad ti dođeš i kažeš ja sam kupio to, znači da si ti to već bio potrošio. To je vrlo zeznuta stvar. Drugo, oni sada veštački drže cenu goriva. Veštački drže. Znači, da bi održao cenu goriva na pumpama, jer cena skače, ali tako, nema priča, svugde u svetu skače, razumeš, on troši opet naše rezerve. Čekaj sutra kada Rusi zatvore sasvim, kako se zove, gasovode, kada se ti naftovodi preseku ili se preusmere, kako se zove, za vojnu potrošnju, šta ćemo mi da trošimo ovde? Neko razmišlja o tome, znaš, niko ne sluša te sitne detalje, mi smo prošli put pričali, kupovina dva aviona koja, kako se zove, služe za transport ranjenika, ti govore da će onda zratuje negde na daljini. Prosta matematika, nemam što, zašto će ti drugo, razumeš, letiće bolnice. Pa ja mislim, tu se ne slažem s tobom, ja mislim da su ti avioni kupljeni samo da se uzme provizija koja je dobra, a da ni za što neće da služe. A ti što misliš da to može da služi za nešto u redu, ali ja mislim da je to običan lopovluk. A dobro, možda jedno i drugo. Ti kažem jednu stvar, ajde evo sada, to je bila sledeća tema, ali evo da ti se odmah dovežemo. Jer je u suštini isto. Vi ste na Inatu, na tom portalu objavili da jednostavno Srbija ulazi u NATO. I imate, znači, kako se zove, imate informacije iz prve ruke i tako dalje. Šta to znači? Ono što je skoro sasvim izvesno, koliko ja znam, a proveravali su i mi te podatke koje ste iznali, znači, negde to, kako da kažem, to je sada već sasvim izvesno da su oni počeli da smišljaju način kako da peglaju pristupanje Srbije NATO paktu. Jer, Bože moj, okruženi smo NATO zemljama, trage, frage, nešto će da nam se desi i tako dalje. I onda kada gledaš iz tog ugla, sasvim je logična kupovina dva, razumeš, aviona bolnice. Mislim, gledaj, on je mogao da uzme proviziju i da kupi kanadera, recimo, koji nama treba, da gasimo požar. Mogao je da uzme proviziju, kako se zove, da kupi neki Stratofighter, B-52 ili nešto, da se zezamo malo da bombardujemo ovde po okolini. Šta će nama dva aviona bolnice, to mi objasni. Kako možeš da opravdaš dve leteće bolnice, čoveče? To je nešto što je vrlo specifično, znači, zna se zašto ti to treba. Ja razumem da je otišao, isto je proviziju mogu da kupi, da je kupio dva Airbusa za Air Srbiju ili tako nešto. Mislim, okej, ajde da vidimo šta će se desiti, ali ja se plašim, a poznavajući ove ološe, oni će sigurno da idu na ruku NATO paktu, neće sigurno ići na ruku Rusije.
Nenade, ja tebe pokušavam da nateram dugo vremena da počneš da čitaš Alo, Kurir i Informer, ali to teško mi ide, ti se toga gadiš. Ali ipak treba bi da stisneš stomak i da to nekad pročitaš, jer tamo mnogo, mnogo šta može da se sazna. U stvari, po meni, ono što Vučić jednu stvar govori, ali ono šta misli, to možeš da vidiš na naslovnim stranama Aloa i Kurira. Vrlo jasno. I sada je vrlo zanimljivo ko to prati. Ne trebaš čitaš novine, samo im pogledaj naslovne strane. Kad je počeo rat u Ukrajini, u prvi mah oni su bili izrazito proruski orijentisani, ti tabloidi. Posle jedan dan oni su se okrenuli za, kako bi ti rekao, 180 stepeni naopako, i sad ti isti, pazi, nacionalne novine, znaš, kao Kurir, Alo, kao prenose vesti Rusi ubijaju, velike žrtve rata, dete je tamo okrvavljeno, vade ga iz ruševine i tako dalje. Znači, oni su se za jedan dan, pazi, za jedan dan neko je pritisao dugme i oni su se okrenuli. Zamisli sada ti onaj Vučićević koji je vlasnik, urednik Informera i vlasnik hladnjača za ovaj maline, on je doskoro nosio, ako se sećaš, mobilni telefon da je na zadnjoj strani Putinova slika. I hvalio je Putina onako maksimalno. I sad njegova novina, pazi, čoveka koji je do juče hvalio Putina, i to preterano, čak, čak i za mene, sada ne objavljuje vest da su Srbi došli sa Putinovim slikama, eto, i na taj miting. Znači, ovaj odozgo, kada okrene dugme, ovi se odmah okrenu. I sada ovo što smo mi iz INAT-a dobili tu informaciju da Srbija ulazi u NATO, sad ja posle toga gledaš što ti kažeš, ako ulazimo u NATO, znači vrlo je verovatno da će znaci već da se vide, da će neki probni baloni da se puštaju levo-desno, i već to raspoloženje tabloida prozapadno, antirusko, je prva stepenica dok se popenjemo do NATO, a nema tu mnogo stepenica, dve, tri. I ja verujem da nam tako nešto sleduje, ali opet ono što može stvarno, sad mi nekad precenjujemo, a nekad podcenjujemo snagu naroda, i ja mislim da je ovaj skup juče, što smo ja i ti već pričali, jel tako, koji je održan bez ikakve reklame, čak amaterski, pravo da ti kažem, potpuno amaterski, što se nažalost i vidi, ako je taj amaterski organizovan skup skupio toliko ljudi, možeš da zamisliš koliko bi skupio neki da se ozbiljnije organizuje, da se ozbiljnije reklamira. I ja mislim da će predsednik Vučić da ima ozbiljnih problema ako stavi sankcije Rusiji, ili ako pokaže prilaženje NATO. Ja mislim da to neće da prođe. Mislim, skup je realno. To je ono što možda se izvede u tom trenutku na ulici grada. To je realnost. Ono što je meni se ne dopada nikako, sad ću ti reći ovako. Prvo, gledao sam tvoj snimak. Slabo se pevala naša himna. Narod koji ne peva svoju himnu, od njega ne može da očekuješ ništa posebno, da znaš. Tu patriotizma nema. Onda neko bi rekao, pevali su rusku. Slabo su pevali rusku. Pevala se, ali razumeš, ne. Ono što mene više brine, to je zaista taj nedostatak tog zanosa, kada se jedan od najvažnijih simbola tvoje države kao intonira, znači kao himna, jednostavno ti je ne pevaš, onda tu nešto postoji. Sjeti se, ti nisi bio ovde, ali bila ona afera sa ovim futbolerima, što su češkali genitalije, ne znam, ono, guzove, dok svira himna, i tako su igrali. Znači, jednostavno, ja mislim da ako tebi ne zaigra srce kada čuješ Bože pravde, ako ti to ne zapevaš, bit će džaba tebi što mlatiš sa, razumeš, ne znam, ruskim zastavama, imperialnim zastavama, što god. Znači, ako ti nemaš taj impuls, taj input, onda, mislim, sve ostalo mi nema šta pričati. To je moje. Ja sam jako razočaran tom činjenicom.
Tako da sam negde onako, ja sam to i napisao na komentaru, jednostavno ovo je jedan uobičajeni mart u Srbiji, u martu jednostavno te nas gađaju te famozne martovske ide, oni koji nam svašta rade, oni gledaju da u martu se najviše toga radi ovde, najviše zla i koje čega nam je nanešeno u martu, jednostavno taj mart ima prepunje nekih ritualnih dana i tako dalje i tako dalje, sad ne zamaram i naše gledalce sa time, imali su mi neke emisije na tu temu, tako da meni je ovo jedan uobičajeni mart. Nenade, stani, da, sad ću da ti postavim jedno pitanje u vezi s ovim. Ali gledaj, evo, ja mislim da je zanimljivo poređenje. Ja sam pre 15 godina, živeći u Melbourneu, odlučio sa svojim prijateljem da napravimo veče rusko-srpskog prijateljstva u ruskom restoranu Matroška. Zato što smo tamo išli redovno. I palo nam na pamet, ajde sada napravimo jedno veče da će da svira ruski bend i naš bend, pa da se menjaju, a mi da napravimo to neko veče rusko-srpskog prijateljstva. I nas dvojica kao potpuni amateri koji se nisu nikad bavili ni nekom propagandom, ni organizacijom, ništa, mi smo onda potrudili se da to veče rusko-srpskog prijateljstva, znači ne bude samo muzika rke koke, nego da ubacimo i neki kao kulturni program i tako dalje. Pa smo našli neku devojčicu, sećam se Ruskinju, da odrecituje neku rusku pesmu, pa neki naš dečačić, neku našu srpsku. I sad, pozaboravljao sam, ali smo mi napravili tako jedan, mora se priznati, lep program, koliko smo mogli ovako nas dvojica kao potpuni amateri, ali je to ispalo, ajde, dobar tri, na primjer, u redu. I sada mene iznenađuje ovi organizatori koje sam video, i Obradović i ostali su mladi ljudi, i vidim i pametni, i svi su oni, ipak i ovi organizatori, neki ljudi koji već imaju iskustva sa organizovanjem tih demonstracija, i onda se čudim, zar nisu imali malo neke mašte, malo nekog profesionalizma i da, na primjer, evo, da na toj bini dovede, na primjer, sveštenika koji će da blagosilja skup, na primjer, kao na početku, onda, evo, kao i ja, da nađu nekog klinca koji će da nešto kaže na ruskom, a naš, pa da nađemo neku ruskinju koji će nešto lepo da kaže, pa je moglo, ti si na ovom videu lepo u pozadini pustio neke ruske pesme. Zašto te ruske pesme nisu išle usput? Ja sam tebi rekao, meni je žao, jel mislim... Izvini, što te prekidam, ali to su pesme koje su puštene tamo, nisam nešto puštio. Pa dobro, ne, ali nisu puštene tamo, znaš, vrlo slabo. Ali hoću da ti kažem da je tamo bila, ajde da se ne hvalim sad, da ne hvalimo same sebe, ali da su tebe i mene, razumeš, našli organizatori, rekli ajde vas dvojica pravimo ovaj miting, organizujte da taj deo na bini kad se prikazuje, da ima neku... Ne bi moglo, zato što ja ne bi dozvolio da se par tih nekih imena nađe, razumeš? A dobro, ja ti ispusti sad imena, ja ti govorim da je sam nastup, kad ti dođeš, pazi, ti imaš ljude koji ja, da se ne pravim naivan, ali stvarno tu jesam jer to ne pratim, ti imaš tu masu ljudi koji je došla tamo da demonstrira zbog Rusa, nema on pojma ni ko je ovaj, ni ko je onaj. Problem, nisi u pravu, sad ću te reći jednu stvar, jeste to. Ne, zašto je, pitanje moje, zašto je to tako žalosno, neprofesionalno organizovano. Zato što tako treba da bude. Šta ti tu nije jasno? Šta ti nije jasno? Znači, postoje, kada se radi o rusofiliji, Srbi vole Ruse, to nije sporno. I to uopšte, razumeš, pričati nešto kontra toga je sumanuto. Vole Ruse ne zato što tek tako, nego zato što veze postoje, zato što su gomila Srba je otišla tamo, gomila Rusa dolazila ovamo, verske veze, krvne veze, znači, ma čovječe, to uopšte ne treba da ne dovolju su pitanje. Ali gledaj, ovde postoji jedno zanimanje koje se zove plaćenje rusofil. Tu nema maštovitih ljudi. Tu gde si, ti to samo treba da budeš bezobrazan, razumeš, i ništa više. Ne treba ti mašta. Ne treba ti mašta. Znači, jednostavno, iz tog razloga to tako treba da bude, to tako treba da izgleda jadno, to tako treba da izgleda, razumeš, ono najprostije.
E, ali zato, znaš, kad ti organizuju, recimo, Soroševa ekipa, onda Marina Abramović osmišljava, onda imaš Binu, onda imaš recitator, imaš sve ovo što ti pričaš. I to tako treba. Jer vizualno ti kad staviš jedno, staviš drugo, ti kažeš, je, vidi, ovo je 10 puta lepše. Jer ne misli gomila naroda, to ono što ja stalno ističem, mi smo vizualna civilizacija, ljudi gledaju to vizualno. Šta je značila juče šetnja do ruske ambasade? To mi samo reče, šta znači te šugave šetnje? Te besmislene jalove šetnje ko znači? Šta to znači? Kako je to glupost, bre? Došli smo, razumeš, da podržimo pravednu borbu jednog naroda ili da sa druge strane oni što su tamo ispred skupštine demonstrirali protiv te borbe i tako dalje. Kakve šetnje, bre? Kako to zaluđivanje? Šta je, bre, ovo, razumeš? Rekreativo, ne razumem, mislim. Kakve su to gluposti u kojima jednostavno ti više jedan jedini protest ne može da prođe bez šetnje? A kakva je sadržina to što si rekao? Čekaj, izvini, nije bilo pozvanih, pa evo ja sam imao divnog gosta, da su pozvali gospodina Ranka Gojkovića, što je bio gost pre neko veče, čovjek, bre, misionar, bre, razumeš ono, srpsko-ruski misionar, ozbiljan igrač, ozbiljne priče, da izašao taj čovjek da ti kaže, mi smo braća zato i zato, podržite zato i zato, što si ti rekao da se dovedi neki ozbiljan duhovnik, ne ovi ulični popovi, nego ozbiljni, razumeš, da uzmeš nekog, da si pozvao sveštenika iz ruske crkve, da si bilo šta, razumeš, znači tako neke jednostavne stvari. Ma ne, važno je da znaš ono, braćo, idemo u razlaćemo šetnja, mi ćemo jebemo mater NATO i tako dalje. Čekaj bre, polako bre, ljudi, tek je počelo, nemoj se znači. E, Nenade, ja opet malo, kad imam priliku, pa kažem nešto za Australiju, ali, na primjer, ova srpska zajednica u na primjer, gladu Melbourneu, u kom sam ja živeo. I ja se sećam da su onda, ajde, mi, nas je bilo par i oni sveštenika, organizali smo velike demonstracije kada je Australija priznala Kosovo. I onda smo organizovali na glavnom trgu i, pazi, onda smo imali, na primjer, u pozadini su stajala deca u narodnim nošnjama. Onda je jedan sveštenik govorio jako lepo na srpskom, pa jedan onda sveštenik govorio na engleskom. Pa smo našli nekog lokalnog umetnika koji je govorio na srpskom, pa drugi na engleskom, neka devojka koja je tu bila. Pa smo onda zapevali, ne znam, uskliknimo s ljubavlju sa tim zastavom. Pa ako smo mi tamo, ona što, jedna mala, da ti kažem, seoska zajednica, može tako da se nazove, palanačka u Melbourneu, mogli da napravimo tako neki skup koji je, evo, stvarno na ponos nas, kako je organizovan, kako je to dobro izgledalo, zar je moguće da u prestonom Beogradu, koji je centar, da kažem, srpske inteligencije ili ne znam čega, da ovde od tolikih ljudi nema da se nađe par sposobnih da to napravi, da to izgleda što ti kažeš? Upravo govorim, vidi, suština je, cijela priča treba da izgleda tako. Nenade, ajde, malo preterali smo s ovim. Ajde, sad na kraju razgovora, ja bih voleo da ja sam sebi postavim temu, da mi ne pitaš ti, ali ja da se pohvalim. Ajde, ali ja već imam temu jednu jako zanimljivu koju trebala da ide na početku, ali si me ti smutačio. Jakob, mi trebamo, znaš, ja kao da sam Vučić, a ti si kao sada Pink, pa ti mene pitaš ono što ja hoću. Ali Ajde, kaži šta da ti pitam. Evo, znaš šta, trebaš da me pitaš, da kažeš, gospodine Vučiniću, vi ste imali vrlo zapažen tekst u Borbi za veru o tome zašto Đoković nije krstio svoju decu. Ali ste imali pre toga tekst, ja sam ga pročitao na inatu, moram priznati, pre nego na Borbi za veru. Pa dobro, Borba za veru je onako verski sajt, pa mi je drago da je tamo objavljeno, jer tamo imaju dosta oštre kriterijume da ne objavljuju nešto što oni ne smatraju da je verski ispravno, ali opet ja sam tu postavio, meni je tu bilo zanimljivo, pravo ti kažem, doživeo jedan, retko šta ima da me iznenadi u životu, ali još me drži to iznenađenje kad sam čitao anketu koja je sprovedena među mladima u zapadnoj Evropi, u Evropskoj uniji, i to mladi su, znači, od 19 do 29 godina, tako su napravljeni, i tamo je bilo pitanje kojoj religiji pripadate. I onda je
bio neverovatan, pazi, preko 90% odgovor da nemaju religiju, na primjer u Češkoj, Francuskoj, čini mi se Litvaniji, a uglavnom je taj procenat preko 80%. I živeći u Australiji isto sam video, znači da se masovno crkve zatvaraju i to sve, i katoličke i ne znam koje, da ljudi sve imaju manje interesovanja za odlazak u crkve i znači da imamo već jednu generaciju ateista mladih, a možeš da zamisliš kako će tek njihova deca da izgledaju. I onda znam tu čuvenu stvar šta se dešava. Dešava se da imaš situaciju, sve jedno, da li kod Litvanaca, Čeha ili Francuza, da imaš decu koje su ateisti, roditelji su i dalje ostali vernici i sada su naišli unuci, a koji ovi ateisti neće da krste. Ali pošto imaju pritisak od roditelja, onda su oni, to sam ja objasnio u tom tekstu, onda su napravili oni čuveni trik koji se tamo masovno primjenjuje, a to da objasne roditeljima da će oni da krste decu kad ona postanu punoletna, pa nek one odluče da će da se krste. Pazi, znači. I onda oni to promovišu dok ovi i umru roditelji, dok unuci imaju 18 godina, ili ovi 18 godina rastući u totalno tom neverničkom sistemu, ne pada im na pamet posle se krste. I sada mi je palo na pamet kako je to slično da je iz čista mira, ničim izazvana, majka Đokovića Dijana i objasnila za svoje unuke da nisu kršteni, a razlog je da Novak čeka da oni sazre pa da onda razumeju krštenje pa da se krste. I onda je meni tu najveće pitanje bilo, dobro, to je privatnost, čak ne treba ljudi ni maltretirati, ko hoće ne krsti, ko neće ne mora, ja uopšte tu ne smatram da treba praviti nikome pritisak, pa ni Đokoviću, ali ja se samo pitam, a zašto je ona to izjavila, kad je niko nije ni pitao, niko je nije ni prozivao? I s druge strane, za razliku od drugih stvari, ovu vest su objavili svi. I Danas, i Direktno, i Kurir, i Alo. Svi su objavili vest, Dijana, zašto nam unuci nisu kršteni. I onda ja opet, pošto smatram da se ništa ne dešava slučajno, nego da je sve tempirano iz nekog ćoška, znači cela ta gužva je poruka mladim roditeljima u Srbiji, onima koji imaju decu malo, a nisu ih krstili, ili oni koji namjeravaju da dobiju decu, znači njima je poruka, uradite isto što i naš veliki i najveći sportista svih vremena Đoković, kako je on uradio, tako ćete i vi, jel tako, jer on sve najbolje zna, i onda decu nemojte da krstite dok oni ne odrastu, pa dok im to ne padne na pamet. I mislim, ja sam iz te male vesti video i zamislio, pravo da ti kažem, konspirativna teorija, da se ovde na sve načina radi da se mi dehristijanizujemo ili da u stvari postanemo nevernici ili da postanemo teško tradicionalni vernici koji će samo slavu da slave ko rođendan, koji će kao na zapadu da dođu do toga da je Božić dan kada dobijamo poklone, a Uskrs ili Vaskrs, jel tako, dan kada deca jedu čokoladna jaja, a da niko nema pojma od te dece u stvari šta su Vaskrs i Božić. I to će nama da se desi ako se ne probudimo i ako nešto ne uradimo, i ja mislim da je ovaj izjava gospođe Dijane jedan vidljivi pokušaj da se to radi, znači da se odvojimo od vere i da postanemo ateisti. Eto, tako sam ja to shvatio. Odlično ti je, potpuno si pravo. A opet je to, kako da kažem, nadovezivanje na ovu priču od malo pre, jednostavno. Ali ostao si mi ti simpatičan sa onim tvojim komentarom kada je ova Đokovićeva supruga Jelena, kad je dovela onog gurua, onog indijanca, što se reklo, indusa, na Kosovo, onaj pravi guru, onaj s bradom, koji iz filma, znaš, došao tamo, i onda je tvoj bio komentar da ti je blago simpatičan, jer jedini nije nosio masku tamo u Gračanici, oni svi monasi, popovi, oni svi maske, a gospodin guru,
Ali dobro, on je s Bogom vezan, njega ne može da napade virus. To je, znaš kako je, on je to... Pa znaš šta, ta slika ti je zabrao i taj komentar, sve to ti je prava, ta realna, razumeš, bedna slika situacije u kojoj se mi nalazimo, ako ti u jednom takvom objektu od izuzetnog duhovnog značaja za ovaj narod, jednostavno Boga nema i ako nam nije zaštita od bolesti ili ne znam čega, Gospod Bog lično, onda ti maska ne pomaže, znaš. Ali dobro, valjda tako treba, takva su vremena došla, tako da, tako da verovatno, šta reći? A suština je da jednostavno gospođa Jelena, to mi znamo, ona uvodi te raznorazne sekte u naše škole, preko te fondacije Đoković, tako da ta priča o tome da deca ne treba da budu krštene, ja to apsolutno ne vidim ništa neobično, to se poklapa sa našom pričom kad je još bila ona blokada u Australiji, da je Nole projekat i da Nole jeste veliki sportista, jeste ostaje veliki trag, ali jednostavno sa druge strane njega spremaju za nešto drugo. Evo, jedan od takvih primera je upravo i ovo. Vidjet ćemo, još će biti iznenađenja vezano za Đokovića, za neke simpatične i drage ljude, ispostavit će se da nisu baš, da tako kažem, toliko fini koliko se nama činilo i kako nam se činilo. Samo za kraj zamolio za jedan komentar, eto, kratko, da tako završimo, a to je: naš predsjednik siroma, toliko se dešava u svetu, on ne spava. On je, kako su jedne novine objavile, sprečio svetski rat, svetsku kataklizmu. On se čuje u 3 sata ujutru sa Makronom, u 4, ne znam, s onim Šulcom, u 5 zove Putina. Neki tvoj komentar na tu temu o zauzetosti našeg predsjednika i delanju na međudržavnom nivou? Pa, znaš šta, stvarno ne znam šta da dodam. Toliko smo mi pričali o svemu tome. Ja samo mogu da ti kažem da imao sam tad tu neku odvojenost od zemlje 30 godina i ja imam dovoljno godina da pamtim kao mali druga Tita i vezivanje crvene marame, i kad pamtim da smo u školi učili kako je drug Tito vozio za braću, jel tako, kuvao svinjsku glavu, a vozio se u drvenom koritu niz planinu tamo u snegu. I onda naslušali smo se svega toga, pa kad smo progledali u jednom momentu, kad je taj komunizam otišao i kad smo mi shvatili koja je to bila, kako bi rekao, kult ličnosti, kako je pravljen, i kad smo to sad uzeli malo pa pročitali pa videli u stvari kako smo mi kao deca, kad pomisliš sada, možda ti nisi, ali ono što je nama rađeno, to je jedna zloupotreba dece, totalno. Zloupotreba deca da ti sad u 7 godina moraš da učiš pesmice i da veličaš vođu. I kad je to otišlo, ja sam stvarno naivno pomislio da smo s tim gotovi i da to više nikada neće da se desi i da smo imali taj jedan ružan deo prošlosti u kome smo, eto, iz čista mira veličali nekog, a da nismo ni znali ni ko je, ni šta je, i da je on u stvari bio potpuno drugačiji od onog što je nama predstavljeno. I sad zamisli posle, ajde, koliko, 50 godina, kad je preminuo 80. godine, znači, ajde, posle 40. godina, onako imaš ono kao ovi narkomani koji imaju flashback, pa im se vraćaju isti događaj, da ti se događa to isto. To isto. Ja ne verujem, pazi, da danas u svetu, osim Severne Koreje, da ne postoji ni jedna država u svetu u kojoj predsednik ili vođak, nazovi ga kako hoćeš, ode da održi govor u skupštini i govor traje 45 minuta, od kojih su 20 minuta aplauzi, jer kako on nešto kaže, svi ustanu i aplaudiraju. To je bilo u ono vreme Čaušeska, na primjer. Ako se sećaš, ja se sećam da je Čaušesku na 2 meseca pred likvidaciju, na 2 meseca pre nego što je njegov iz TAU-e, kako se zove onaj, ne, Sekuritate, mu je
metak u potiljak krkno. On je dva meseca pre toga imao veliki kongres partije, da je bilo simpatično, pošto se tad to nije bilo uobičajeno da se pročita, jedan, čini mi se, ruski ovaj predstavnik na tom kongresu se žalio da su ga noge zabolele od ustajanja, je koliko se puta, on je imao 4 sata govor ovaj Čaušesku i valjda jedno stotinak puta je ovaj jadnik morao da ustane i da aplaudi. I onda sada shvatimo da je to ovaj nigde više nije ostalo. Nigde, nema toga više ni u Poljskoj, ni u Češkoj, nema ni u Albaniji, nema ni na Kubi. I mi smo zajedno, mora se priznati, sa braćom iz Severne Koreje, ostali ovaj zemlja kulta ličnosti koji se i dalje gura. Tako da meni je to ovaj više jedno čudo šta nam se dešava, i onda normalno da je vođa najveći na svetu, najveći državnik na svetu, da on zna i da ore i da kopa i da leti avionom i da leči, ja ne znam, mislim, šta ne znam. I što je najvažnije, to ti je, možeš da vidiš kod Kim Il-sunga, da je vrlo zanimljivo da se on brine za svoj narod. On brine se za svoj narod, isto tako ovaj Kim Jong-il, nema čoveka, on je čak i omršavio, pazi, ovaj 10 kila koliko se brino da narod nema dovoljno da jede. Tako da je to jedna od karakteristike. Mene ne iznenađuje da naš predsednik, koji nas toliko voli i toliko radi, da nažalost i strada, malo i lošije izgleda. Moram još jedno samo kratko pitanje. Koliko ti se sećaš ono nekad kad smo išli na more, ono Jadran i tako dalje, što se popularno zove Hrvatsko primorje, sećaš li se ti koliko se putovalo do mora? Pa ne mogu setim, ja mislim, na primjer, da kreneš ujutru i uveče si tamo, jebi ga, klaj, staneš. Uveče sedneš, uveče na voz i ujutru si negde, nebitno, Rijeka. E, ja kažem autom, dobro, ako ideš vozom, uveče sedneš, ujutru si u baru ili u Rijeci, zavisi u koju državu ideš. Potpuno sve jedno, tako je. A kad ideš kolima, koliko ti je trebalo vremena? Pa možda 7-8 sati sa stajanjem negde u sredini, gde se odmoriš. A jesi pratio ono izjavu, ja sam se smijao 2 dana, gde je predsjednik pitao, laže Džukela, evo sad, ne volim to, ali ja sam imao osmicu pre neku godinu i spavao sam, evo ja ovoliki spavao sam na zadnjem sedištu i mogu ti reći da sedište 128-ice je izuzetno udobno, znači laže kulov, da im je bilo neudobno. Ja sam s tom osmicom išao i dosta sam sveta obišao, moram da priznam, onako old timer je bio jedan jako lep, ali je stvarno išao ko metak. Znači, jednostavno, on tvrdi da su oni 2 dana putovali do mora. Da su mu to najgore iskustvo u životu. Gledam to, to je meni, opio sam vodu sa potoka, znaš kao pa... Ja sam kod Kesića gledao koji je to komentarisao, ali, pazi, opet, ajde, ne znam, možda mi imamo, ja sam, ajde, bio... tada moja porodica, tata radio, bio neki službenik, mama bila zaposlena i ajde da kažem, bio sam neka srednja klasa u ono vreme. Ali ja ne mogu da baš ne verujem, ajde ti, možda ćeš ti da potvrdiš, predsednika, mi nismo, ajde, upravo je onda, mi nismo imali ne znam koji standard i ne znam šta, ali baš da smo išli na more i da jedemo samo paradajze i paprike, razumeš, i da pijemo vodu sa livade, pa nije baš toliko bilo, razumeš, to mi smo, jesmo poneli nešto i tako dalje, ali baš da smo bili toliki bednici. S druge strane, njegov je otac radio tako u to vreme u Narodnoj banci, majka mu je bila zaposlena, taka familija u ono vreme, ne kažem ja da su mogli da nose, da idu u restorane usput i da svraćaju u hotele A kategorije, ali baš da su morali da jedu paradajz i da piju vodu sa livade, pa nije baš tako bilo. Vidi, to je takva laž, jer jednostavno to uvijek bila jaka firma. Drugo, to ono vreme, sećaš se radničkih odmarališta, gde su sve te firme tu imale. Treće, izvini, oni su imali izuzetno jake plate. Ali mi je simpatično, 2 dana su putovali, auto mu je bio neudoban. Jednostavno, prosto, negdje i razume, možeš da razumeš ako je čovjek imao tako tragično detinjstvo, jeo pokvarene paštete, samo jeo paradajza na moru, razumeš, nije video mesa, prosto možeš da razumeš da je ispao takav kartaj, da je toliko oštećena ličnost jednostavno nekako.
Znači da rezimiramo, vi niste išli dva dana do mora. Može da se stigne do Rijeke, nekad je moglo, sad više ne može, znači gledaš uveče, utreš i tamo. Pa dobro, znaš šta, ja sam možda bio iz mnogo bogatije familije, pa kad krenemo na more, ja se sećam da je pile bilo ovako najobičajnije, znači jedno pile krkneš u kesu, kilo leba i to smažeš dok voz stoji, pazi, odmah na stanici to pojedeš, znaš, njemu je trebalo jedno pola sata, sada krene i ti da ne bi dan gubio, kako si seo kupe, izvodiš ono pile i skrljaš ga, znaš. Tako, to je na jaje. No, obavezno, naravno. Je ga, ja, to je stvarno, ne znam, odlično si me podsjetio. To je jedan vrlo zanimljiv obrok, znači ono to pile onako toplo, još ono krpi, nije onda bilo svih tih termofolije, šta ti ja znam. Znači onako se vadi u onoj aluminijumskoj, ne znam, ili onoj krpi, onako pa novine, obavezno drže toplotu, jel? I obavezno kuvana jaja i seče se neki paradajz, paprika, bude to zanimljivo. Ja ne znam da li još uvek toga ima, kako se zove kad se ide na more, doduše ja nisam odavno vozom išao na more, tako da... To je jedna... Pa dobro, sad da ti kažem, uskoro neće ni moći, jer ja verujem da će predsjednik na napravi voz koji će za pola sata da stigne do bara, znaš, 300 na sat i onda ne možeš ni da jedeš, eto, to je loša strana napred. Još jedna tema, bravo, još jedna tema i s njom bi zaista završio, to je, skoro sam bio u prilici da pogledam, Kinezi su radili železničku kartu ovog dela Evrope. Zašto je to zanimljivo? Zato što ja sam bio ubeđen da mi imamo mnogo više pruga u Srbiji. Ispostavilo se da mi zapravo imamo samo jednu prugu koja spaja znači od Ozgo od Mađarske, ono Subotica, Novi Sad, Beograd, tu nema ništa, malo još samo sa strane, i kako se zove ovo dole kroz centralnu Srbiju, jedan krak koji se odvaja dole Bugarska i to je to. Sve češće dobijamo informacije da se vade šine. Ne znam koliko stotina kilometara u Vojvodini je jednostavno šina potpuno povađena. Aj mi neki komentar, šta misliš, zašto nam bre te šine i da će imati drugi nego pre 100-150 godina? Ajde da ti odgovorim što ne očekuješ, kao da izbegnem direktan odgovor, ali ovde je bila ministarka, sećam se, tadašnja Mihajlović je bila sa predsednikom negde tamo Valjevo i taj kraj i ona je rekla da će tamo da se napravi pruga gde će vozovi da lete 120 na sat, negde tamo oko Valjeva. I što kaže jedan moj prijatelj sveštenik, Bog tako to ugađa, da su meni deca koje žive u Švajcarskoj išli vozom iz Ciriha u Montpellier, mislim to je neki grad tamo u Francuskoj. I onda mi je ćerka poslala sliku mog sina koji onako drnda vunu na nekom onom igre igrice na onom njegovom laptopu i ovako, a iza njega je, kako bi ti rekao, oni u tom vozu, izgled je, iza je display veliki i piše 316 km na sat, pazi, 316. I oni se tako voze tim vozom 316, a o nama ovde govore da će da bude 120, ja ne bi mogao da baš tvrdim, ali ja verujem da je pre 50 godina bilo 120 negde po Evropi, negde između Minhena ili negde, ako nije bilo ni više. Tako da smo mi, što se tiče te željeznice, toliko u zaostatku da je to strašno. I sada je sve napravljeno da imamo, da će možda i da bude na kraju i taj voz Beograd, Novi Sad, i da ćemo od njemu da bubnjamo i da pričamo i onda će da se zaboravi, znaš, to će taj voz Beograd-Novi Sad će da bude dimna zavesa da mi ne primetimo koliko je šina otišlo na otpad i koliko smo pruga uništili i koliko mi u stvari taj železnički saobraćaj praktično i nemamo, što ti kažeš, osim te dve neke linije koje prolaze kroz zemlju, pa smo valjda morali zbog međunarodnih saobraćaja da ih modernizujemo. Tako da tu smo pukli, kao i svuda, i tu smo pukli.